se tuči. Djeca koriste ovo tuči. Ja koprivu imam. Evo ćete joj daći. Ja mislim da imamo kući svaki dan. E, dajte joj, možem. Jeste prvih mjesec dana je svaki dan pravo. A prvih mjesec dana i dva puta koliko smo repulivali. Ako ne i tri. Maturiću si gladan. Sigur? Uli, obite. Ne znam. Ja sam posle mature na redu. Uzmi brizbuci na to. Ma ne idem, nešto, čekaj. Da, malo je, sad ću upavako. Jao, Aleks, nešto držiš taj nož čudno. Aleksandra, što je? Što kao hleb pravi je? Ko? Stvarno? Znači, da probaš. Ivane, rekao sam bebici da ti je vrh hleb. I, ruku pa ništa ovo. Ona kaže, hoćemo na piću, hoćemo, ruku nema problema. I ona mu javi da je sa mnom. Rekao, znaš šta ti prvo lezi? A ja mrtva, ozbiljno, nabirno, prvo, što mi plačeš? Milice, ja ovo sve nisam htjela i Milice, ja ne mogu ovo, neću i ja ne znam kako se to desilo. A ona, i neko što sam tako. Otišla je kod... Aha, aha. I posle toga malo zatrža. I kaže, ja ne znam što se meni desilo, ja sam lud i ja ovo ne mogu, ja sam sve planirao s tobom, još je sin. Rekao, jebi ga, znaš ti li će ono da pričaš? Ja nisam imao načina da te odvojim od onog nasilnika. Znao sam da bi umjeli nešto. Rekao, ej, te priče, meni je... To ti nije grad, pa da odeš... Sašašo. Od mene godinu ne znam. Ali da slika... Pokazat ću ti našto će. Da ode crno, matro, našto, uvek rašno. I... Ništa. Ja izašla jedno večer, sve full, sve ekstra, sa društvom, baš u Paraćini, meni kao je čestan, postala sam mađeho. Bože, kako se Darko seti goluba, ja rekao, šta li je želio? Ti ne znaš kako? Pa kako ne? Pa ko bi rekao za 10 meseci, pa ja sutra dan ostalo u Paraćini, ja kroz grad nešto idem i ono, za mene, nalaj. Pa ti da mi ga čestitaš, pa ja to prihvatim. Rekao, ja opet idem, samo da znaš gdje ću, šta. Sam kad naš klik, kako je meni bilo da ja gledam tvoje ljubavne klipove, svaki dan su mi slali kako se ljubakate, kako on tebe. On je mene ovako držao kao malo vode na dlanu. Kaže, ja sam sad svestan, ali mene nijedan neće voliti kao ti. Pa zabole me. A što je onda poradio devojca? Ako ti je sve to slao i ako je sve tako, što je onda imao devojku? Što te nije čekao? A kurac nije on znao da ti nećeš biti svojim. Nije on ništa znao. I ja kažem, idem opet. Ne. Uuu, to mi je nešto najgore. Da, da, da. I na kraju...